Pozdrav svima, ja sam ZZZ Obara i dobrodošli u novu epizodu na mom kanalu. Danas igramo Minecraft. I danas imate priliku da gledate mini igre sa Zobrom. Moram da priznam da je ovo najtraženiji serijal na mom kanalu. Jedna epizoda mini igara mi je najpopularnija na kanalu. Tako da danas igramo Death Run. Kao što vidite, ispred mene se nalazi Death Run. I danas ćemo da ga igramo. Znači treba da votamo za mapu, ajde glasamo za Veneciju. Nisam je nikad igrao, možda jesam, nemam pojma. I krećemo vrlo, vrlo brzo. A vi ostavite like jer sam vrlo brz, mislim. Vi što mi pokazuje, jao, tutorial mi pokazuje. Jao, što mi ovo pokazuje? Pa znam da ću da trčim tu, pa sve znam. Vidi, stavilo me pozadi, dobro. Pripremi se da trčiš. Ovdje imamo place visible i invisible, što je cool, nisam znao, to može se uključi, isključi. Ali mi ćemo visible jer ja to ne želim da imam. Znači, oho, preskočio sam prvu zamku. Idemo odmah da preskočimo na drugu. Uuu, jesam glup, zaboravio sam. Zaboravio sam, dragi moji ljudi, šta se ovdje radiš, kako se trči. Totalno sam zaboravio ovo. I kad su transparentni igrači, ne možeš da vidiš. Ne možeš da vidiš vodu, what? Zašto sam stavio transparentni igrači? Moja velika greška. I gled sad ovo, gled koliko ja sad kasnim. Gled sad koliko ja kasnim. Znači, gled koliko ja kasnim, neee. O, nisam ovo igrao jako dugo, ljudi, tako da nisam se ni pripremio, što je super. Jer tačno možete vidjeti moj progres, znači nisam ovo nikad igrao prethodnih. Nisam ovo igrao godinama, ljudi, tako da sve što sad gledate, gledate raw footage, znači ovo je, ovo sam pravi ja kad ne igram dugo Minecraft i to. Mislim, kad ne igram dugo, video, video, hop, hop, hopa. Kad ne igram dugo, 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 strafe available, aha, mogu da se strafe-em. Dobro, ovo pre nije oglašavalo, tako da sam zaboravio. Ajde, ja, vidio sam zabavu. Aj, srećem, ovo je blizu, blizu sam ovih što su na početku, što je dobra stvar. Ne, kako sam glup, teo sam da prevarim sve i da se prebaci na drugu stranu, ali nisam uspeo. Come on, man. Inače, ljudi, ako biste volili da gledate još klipova, svaki dan su klipove na mom kanalu, subscribeujte se i naravno postavite deo Krastavac genga, najjači geng na Balkanu. A i šire, mislim, Krastavci, to ima svuda. Evo ga, oko, čudno oko, kodli oko, i trčimo dalje. Jeste gledali vi kodli oka kad ste bili mali? Ja iskreno nisam, pošto nisam imao kablovsku, ono, nikad. Ali da, mnogo cool stvar. Mnogo cool stvar, taj crteni. Čao mi se, pojma ne, nikad ga nisam gledao. O cool stvar, nikad ga nije gledao, čovječe. Bravo, Zobar. A nisam još bio, još se trči. Jao, Zobra, jao, Zobra. Koji sam bio? 11. Jao, mora se popravi ovo. Ovo mora se popravi pod hitno, znači imat ćemo još 2-3 runde sigurno. Mora da se pobedi, bar jednom. A vi ljudi, ostavite like ako želite gledati još ovoga. U suštini u ovoj igrici se beži od smrti, mada to ste primetili, znači moramo bežimo od smrti, imamo tu neke burazere koji nas kolju i tako dalje. I evo je nova mapa koju sada trčimo, sad ja sam trčač. I evo je neka castle neki. Vidi ovo. Da li ja mogu nekako da uradim prevaru ovdje, da se ja tu sad infiltriram, da proletim nekako desno ili nešto da uradim. Hajde da provamo ovako. Samo me toliko bacilo, pa što je ovo pre me bacalo, znate koliko se pre bacalo s ovoga? Baci vas fazon kilometar, sad baš smeće. Baš smeće, nisam ovo očekivao od ove igrice. Ali ozbiljno, ja sam mislio da je mnogo bolje. I znam, pre je onako kad vas baci, to vas baci bre, baci vas preko cijele igre. Sad, koliko vas baci. Gle, eto šta sam uspio, da se malo kao probijem da budem ovdje među top 5. Ma kaki top 5, vidi koliko ih ima ispred. Ja nema šanse da sam u top 5. Ja mislim da sam u top 5, ali nema šanse. Znači, pogotovo što... Sad će ovaj da nam dođe ovaj burazer. Ajde. Jao, pa de? De? Aha. I sad... Ovamo. Aha, evo ga, uspio sam. Među prvima sam, to je dobro. Oh, tak daj, vidi šta sam uradio. A gledaj koliko me sad bacilo. Znači, malo pre me nije telo baciti, a sad me bacilo mega. A, vidi, sa strane baca malo, ali unazad baci mnogo, to da znam. Znači, to da zapam. Glup sam. I uspio sam da pređem to. Evo ga, pred kraj smo ovdje, ja mislim. Šta, trebalo da padnem u cobweb? Okej. Ne, pao sam u dupli cobweb. Kako sam glup, e. Kako sam glup, ja nekad. Stvarno sam za primjer, dete, kako ne treba biti. Okej, ajmo da idemo dalje, ajmo da idemo dalje, da pređemo ovo. I mi je zde ostalo... What? What? Nije mi jasno sad, šta sam ovdje uradio pogrešno? Šta sam ja ovdje uradio pogrešno? Ajde da pratimo druge, pošto očigledno ne znam kako se ovo prelazi.
Pa šta? Opet sam pao, ljudi. What the f, kako padam? Bac, na stranu. Pa ako se okrenem ka tamo, gde me baciš tamo? What the f? Ja ne mogu verovati. Znači ja sam bio među top 5, top 3, pff, tako nešto. Gledaj me sad. Ajde sad. Pa kako si me tu ubacilo? Ej, vidi, uvodi sam. Jeste vidjeli sad ovo? Znači ja stojim ovako i on me baci na stranu. Mnogo loša mapa. Ili je se pokvarila igrica. Jer ovo nije ranije bilo ovako. Ja kad pogledam tamo, on me baci u stranu. Ako imate, ljudi, predloge za neke naredne mini igre koje biste voljeli da igram, slobodno mi to predložite u komentarima. S obzirom da radim daily, treba mi malo sadržaja. Ipak sam malo u minusu, baš ne znam šta da snijem. A da je nekako onako malo brže, jer streamujem na trovu svaki dan, tako da ne stižem baš sve. Ali do sada nisam propustio ni jedan dan. Znači svaki dan sam izbacio klip. Danas je 25. februar. 25 klipova sam izbacio za 25 dana. Izbacit ću još da završimo ceo februar, jer mora to da se završi. Evo nas u novoj mapi, jao, sam igrao kao mali, sećam se, valitski sam bio. Znači igrali smo ovu mapu, jao, dobra mapa bila. Ajmo. Go, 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 go. Jao, ne vidim ništa od burazera. Okej. Prvi sam, ljudi, prvi sam. OMG, prvi sam. Prestigo me ovaj šaban. Ne, vidite šta sam uradio, kakvu sam grešku napravio, pa kako to uradiš, kako to uradiš? Pa Zobra, šta radiš, prvi sam bio. I što je najgore sad, opet neću uspjeti, gle. A, dobro je uspio sam, dobro je, ali nije dobro nikako, mislim šta se dešava meni ovdje. Što baš meni ovdje, što baš meni ovdje da se dogodi? Gle, ovaj sad čeka tu burazer da nam to isključi i da mi ovdje zaginemo. I da ja opet ne budem u top 5, ono, bar ja žurim na top 3, to bi volio da postignem. Ali top 5 je solidno, znači, kako beš se igra ovo, zaboravio sam. Dobro je, prešli smo, dobro je. Idemo sada gore, ne znam sad, sećam se ove mape, ali očigledno ne sećam se baš dobro, jer sam zaboravio. Uf. Dobro je. A? Kucat. A, jao, sam se zbunio, opet sam se zeznuo. I opet me prešao ovaj. Opet me on prešao. E, znam ovu mapu, sad ćemo skačemo dole na brod. Samo da se ovaj skloni. Uf. Padnemo kapve, please, padni u kapve. Tako je. Please, ajde, izađi što pre. Izađi. Nice. Treba vamo da se trči. Ajde, trči. Ja ne vidim nikog ispred mene. Ne, idemo se okolo. Prvi! OMG, prvi sam! Ne mogu da verujem! Ljudi, prvi sam završio! Koji sam pro za ovu igricu postao, ja ne mogu verujem, ej! Stvarno nisam očekio da ću budem prvi, zato... What? Zato što ono nisam znao. I Zobra won the game! Zobra won the game! Kakav sam pobednik! Svaka mi čast. Ovo je baš dobra igra bila. Gledaj me bre! Gledaj pobednika bre! Vidi, vatomet mi puca! Inače, za sve vas koji sada gledate tu, znam da ste najverniji fanovi. U subotu na Trovu će biti veliki live stream. Radimo neki veliki prank. Tako da dođite obavezno. Biće ceo dan live. Uglavnom, samo se registrujte tamo, napravite akaunt i gledajte. Ono, pomozite bratu Zobri. Hajde, mislim, svi zarađuju neke milione, tamo neke Lamborghinije kupuju. Ja pijem vodu, mislim. Gledajte sad ovo, sad ću ja da budem opasan bata. Mogu da ih zeznem. Vidi koliko sam ih zeznuo sad. Ovdje, a samo ja izjezam, a? Kako sam ih zeznuo, idemo dalje da ih zeznemo. To, prevario sam ovog, mora da stignem ovog tamo. Mora stignem ovog tamo definitivno zato što je prvi i ne bi volio da bude prvi. Mnogo mi je pobjegao i ne smije da mi pobjegne toliko. To! Uspio sam da ga zeznem. Idemo. Nice, ovi su svi popadali. Idemo sad dalje, mogu bi ja da se vratim malo nazad. Jer sam malo preterao. Ajde, idemo, da li će neko uspjeti da pređe ovo. Izgleda da jesu uspjeli da pređu, što je malo čudno. Ali dobro, idemo dalje. Ovdje bi sad trebalo da se pojavi novi burazer. Ma kako? To! Pao je u void! To! Nice! Vidi koliko sam ih ubio. Vidi koliko njih sam ja uspio da ubijem. Ajde, pretrčite to. Kako su eksplodirali svi odjedno. Neverovatno kako sam ih zaznao. Ma kako si živ? Alo, momak, kako si živ? Uspio sam malo da ga vratimo nazad.
Ali mnogo mi je prešao. Moram da ga vratimo nazad. neću, ajde, pređi, kucaj. Ajde. Ajde, skoči. Ok, zalagolo. A zalagolo mi je sve. Ali ovdje me nećeš preskočiti. A jadam, faj. Ladno nije završio lik. Upravo se završio. Nice ljudi, igrali smo danas Deathrun. Nadam se ste uživali. Ako jeste, obavezno ostavite like na ovom klipu. Vidimo se ponovno u sljedećem. Subscribeujte se i hvala svim memberima. Gili, gili. Krastavac gang, koza nozra, yeah, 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 yeah. Najbolji gang na svetu, Krastavac gang.